Баскеташи Пирот освоили су треће место на Мастерс турниру светске серије у баскету 3x3 који је минулог викенда одржан у Прагу. Они су у групи заузели друго место са скором 1 победа и 1 пораз. У четвртфиналу су победили белгијски Антверпен са 21-19. U polufinalu su se namerili na ekipu Limana, zvanično najbolju na svetu. Novosađani su bili bolji i pobedili sa 21-14. Pobednik turnira u Pragu je ekipa Jedi iz Saudijske Arabije, koju u finalu pobedila Liman sa 20-15. Naredni Masters turnir igra su u Abu Dhabiju krajem oktobra. Fudbaleri Tanas Karajića preuzeli su vođstvo u prvenstvu zone istok, pošto su na svom terenu savladali BSK iz Bogovine sa 4-0. Golove su postigli Nikolić 2, Ignjatović i Vasić. Jedinstvo na gostovanju u Beloj Palanci pobedilo ekipu Rajka Mitića sa 3-2. Golove za naš tim postigli su Selimović, Sokolov i Milošević. Oba gola za domaći tim Mladenović. Zvezda iz Blata je u subotu Pirotu poražena od Ozrena i Sokobanje sa 2-1. Jedini gol za Zvezdu postigo je Stanković. U drugom kolu Prve lige Srbije za žene fudbalerke Jedinstve poražene su na gostovanju od Rekovca sa 2-1. Jedini gol za naš tim postigla je Katarina Zlatanov. Košarkaši Pirot osvojili su drugo mesto na memorijalnom turniru Milan Milošević Mića, koji je održan u Nišu. U polufinalu su savladali domaći Konstantin sa 76-75. U finalu su naši košarkaši poraženi od Napretka iz Aleksinca sa 85-81. Dušan Filipović je sa 33 poena bio najbolji strelac na turniru.